Koja je cijena tog automobila ako nije tajna? Pa ne znam, on je nekih 80.000 sad realno. 80.000 eura? Ne, dinara. Jo, bože. Sam boki, boki. A čekaj, jesi ti kupio sam taj automobil? Sam, da. Sam? Uh-huh. Kako si zaradio toliki novac? Pa, snalažili sam. Sposoban. Šta da kažem? Pa evo, ja sam snalažila i sposobna, pa sad baš 80.000 eura. Pa nisi eura dovoljno, očigledno. A nisam dovoljno. Pa, a možeš ti da me naučiš da budem malo sposobnija? Pa naučit ću te.